Možemo, a? Ja ću da probam. Barem litre svaki dan da bi bio normalan, koliko toliko pristojan, kaže Maligan, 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 Maligan. Evo nas danas već drugi dan u studiju, nastavljamo snimanje vokala, ide sve kako treba i to je praktično jedna od zadnjih faza snimanja albuma. Nakon toga bit će tu nekih manjih intervencija još do snimavanja remix i očekujemo negde krajem godine, jesen, da će taj album da se napokon i pojavi kod nas, a i šire. Ljudi će to moći sve lepo da čuju, možda čak i malo ranije, pre nego što izađe album. Očekujemo da će prvi singl da se pojavi nešto ranije i to ćemo da promovišemo i na našem sajtu i na Facebook stranici, YouTube i tako dalje. Tako da ljudi mogu da sada već odbrojavaju dane kao što i mi ih odbrojavamo. Već je dosadilo da sviramo iste stare stvari zadnjih 20 godina. Veoma skoro očekujte novi album grupe Goblini, radi se punom parom i baš smo poprilično nervozni, jer jednostavno na ovo se čekalo već 2 godine. Svaki litre svaki dan nije spas za dobar dan, preteraj doživi san, kaže Maligan, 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 Maligan. Veliki pozdrav našim fanovima, vidimo se 16. to je petak u Požarevcu, nakon toga neka pauza, očekuje se izdanje albuma, a onda sledeće godine Goblini će krenuti punom parom da sviraju, tako da ćemo se viđati, nadam se, dosta češće.